Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da zaposlite radnike u Serbian Truck Simulator. Prvo, znači, treba vam garaža. Garažu imate u svakom gradu u igrici. Znači, samo vam treba, ja mislim da 10 ili 25 hiljada evra košta. Stanete, znači, ovde. Evo, kod mene sad 10.000 evra. Znači, unutra. I sad, znači, kada se ovo pojavi, znači, to je garaža, imate mesta za dva kamiona i za dva vozača, ali možete da je nadogradite. Znači, to će vas koštati 25.000 evra, znači, imate više mesta za vozače kamione. E sad, ovi gornji kvadratići su za kamione. Znači, sad vam se pojavi kao, znači, lista, tu imate, znači, sve kamione. Evo, kupite neki, zavisi koliko imate pare, a dole su vam za vozače. Znači, kliknite na bilo koji i idete vozači. I sad vam izbaci kao listu vozača. I sad, ove dole ne mogu, pošto ja još nisam odgovarajući nivo, ja sam malo slabio toga, dobro, nema veze. I sad, ja mogu, znači, samo ovoga da zaposlim. I znači, kliknite na vozača, idete ovde dole levo, piše vozači. Tu kliknete i idete da, ovde. I sad, taj vozač, znači, ima i veka. I posle vi ga zaposlite i prođe neko vreme, i vama se u donjem levom uglu monitora pojavi kao mali prvougaonik i tu piše, znači, da ste vi dobili pare od tog vozača, piše koliko ste dobili i vama se povećavaju pare i eto, to je to.